На основу за планирање буџета града Пирота за 2022 годину чинило је определење одељења за привреду и финансије да буџет мора бити реалан и планиран на начин и у условима ограничених финансијских ресурса да задоволи све корисники буџета. Да они буду сви обухваћени, пре свега да имају средства за нормално функционисање, а да се при томе не угрозе инвестиције, како оне које су већ започете, а и наравно оне које тек треба реализовати. С обзиром да је и 2021. година била неизвесна у смислу реализације буџета, да је и њу обележила епидемија коронавируса, ми смо задовољни извршењем приходне стране буџета и до овог момента остварење 96%. Што значи да смо прошле године у ово време крајње одговорно и реално планирали приходе. Предлог одлуке о буџету града Пирота за 2022. годину урађен је у складу са Законом о буџетском систему, Уредбом о буџетском рачуноводству, као и упутством за припрему одлуке о буџету локалне власти за 2022. годину и пројекцијама за 2023. и 2024. годину донетим од стране Министарства финансија. А такође планирали смо 2022. на бази остварења у прва три квартала прихода u 2021. godini, kao i na bazi projekcije poslednjeg kvartala ove godine. Na osnovu ovog uputstva Ministarstva, Stručna služba Odeljenja za privredu i finansije je u skladu sa budžetskim kalendarom izradila uputstvo za pripremu odluke o budžetu grada Pirota za 2022. i naredne dve godine i isto sa odobrenim limitima dostavljeno je budžetskim korisnicima. Svi oni su imali obavezu da se u skladu s ovim uputstvom pridržavaju datih smernica i ograničenja, naročito u pogledu planiranja rashoda i izdataka u okviru datih limita. Budžet za 2022. godinu projektovan je u ukupnom iznosu od 1.927.777.000 dinara i veći je u odnosu na izvorni budžet za 2021. godinu za oko 111 miliona, odnosno za 6,11%. Planirani prihodi i primanja budžeta grada Pirota za 2022. godinu u svojoj strukturi sadrže poreske prihode koji čine gotovo 75% ukupnih prihoda, neporeski prihodi učestvuju sa 6,8%, transferi Republike sa oko 16% i primanje od prodaje nepokretnosti zemljišta oko 1,7%. Što se tiče prihodne strane budžeta, najveći prihod u budžetu koji čini 50% ukupnog budžeta je svakako prihod od poreza na dohodak građana, odnosno porez na zarade. Planiran je u većem iznosu u odnosu na 2021. godinu za oko 110 miliona dinara. Bez obzira na probleme koje smo imali sa pandemijom, ovaj prihod beleži izuzetno dobru naplatu. Najveći razlog tome su svakako odloženi porezi i doprinosi iz 2020. godine, koji su delom dospjeli na naplatu 2021. a delom će dospjeti na naplatu 2022. godine. Drugi prihod po veličini jeste izvorni prihod, porez na imovinu i u statici i u dinamici. Projektovan je u ukupnom iznosu od 307 miliona dinara i veći je za oko 7 miliona dinara u odnosu na 2021. godinu. Konstantno proširivanje baze poreskih obveznika, povećane mere prinudne naplate dospjelih poreskih obaveza dužnicima, kao i povećan broj ozakonjenja nelegalizovanih objekata svakako su uticali na naplatu ovog prihoda, a sa druge strane mi nismo povećavali poreske stope niti prosečne cene nepokretnosti.